Dobro jutro i vama i hvala što ste me pozvali da gostujem u vašem jutarnjem programu, a mada ovo je za nas umetnike, glumce, no, i suviše rano, znate, mi volimo da spavamo malo duže, ali dobro. Ukazala mi se prilika da, eto, pričamo o Miki. Onaj stari dobri Mika. Znate, ja Miku veoma cenim i poštujem. Mika je pre svega čovek. On je čovek. A onda i dobar pedagog, on je, znate, sjajan pedagog. Treba mi kisela. Je li ovo kisela na to? Nije. Gorušica neka me davi, neke pihtije sam ja sinoć. Antić je ostavio, znate, dubok trag. Setite se samo plavog čupe... Molim? Pa, Mika Antić, šta je vama, jeste vi jeli bunike od jutra, pričamo o Miki Antiću. Aleksić? Ko je to? Koji Aleksić? Mika Aleksić? A to ovo sad što, a nemojte mene to da pitate, ne mogu ja o tome da pričam, pa to će sud da odluči. Kada bih mogao, ja bih ga podržao. Ja bih ga podržao zato što niko neće, treba neko da ga podrži. Nemojte mene.